Petre, sušenje je završeno. Tako Ovo je, izgleda pri kraju. Ajmo redom, suvi vrat, je li tako? Suvi vrat. Dobro, zatim? Kulen u kati. Dobro. I imamo, ovdje imamo isto kao pršute, isto sušene. Da. Mišić izvučen, je li tako? Dobro. Kao šol. I ovo ti je kulen. I kulen u štapu. Ovo kulen je baš onako moćno izgleda, a? Baš dobar, top. Da. Nemo na tavanu i to je to. Da. I koliko držiš sad ovdje na vetru? Pa to ti je 90 dana je prošlo, evo. Aha. Od klanja. Od klanja. Pa od klanja 90 dana, to je sasvim dovoljno. Na promaji? Promaja nema, to je to. A reci mi, zamrzivač to ne stavljaš ništa posle? Nema, vakumiranje. Znači vakumiranje i promaja, polako skidaš, jedeš. I konzumacija je krenula, nema šta. Da. Odlično izgleda, stvarno izgleda odlično.